sam odrastao na selu. Igračke smo uglavnom pravili sami. Igre smo smišljali sami ili smo, u zavisnosti koje prvenstvo u kom sportu naiđe, onda svi su igrali to. Ali, da, definitivno ti trenuci kada smo se nalazili sa drugima i kada smo se igrali na polju. To je apsolutno nešto što mi je ostalo onako najupečatljivije. Odlasci, kad se vrate lovci nedeljom, pa onda kao mi, kao klinci, idemo u lov. U stvari, to su bile šetnje, ništa drugo. Ali taj osjećaj prostora i slobode da ste mogli apsolutno doraditi šta ste hteli. I da izmislite sami vi šta hoćete, kako hoćete vi. Danas je to malo drugačije, kreativnost je malo skučena obzirom da je već u ponudi jako puno toga. Koliko je vaše detinjstvo bilo kvalitetnije u odnosu na današnje generacije? Pa ja mogu da kažem da je bilo kvalitetnije. Iz prostog razloga što prvo nismo imali potrebu da imamo sredstvo koje je ovo, da bi nam bilo interesantno. Mi smo, kao sam rekao, suštinski pravili rekvizite kojima ćemo se igrati, koje smo koristili. Da li su u pitanju luk i strela, koplja, šibe za blato ili ne znam ti ja već šta, da li su to u pitanju puške na kukuruz, pece ili... Znači, hiljadu stvari. I to je nešto što je suštinski obeležilo i naše detinjstvo. Ta kreativnost, gde vam nije sve kao ovde servirano, već da vi morate da smislite kako ćete i na koji način se najbolje igrati. Nije bilo potrebe da se dozivamo, zato što je veliki broj dece već bio napolju, samo je bilo pitanje šta ćemo se igrati. I sama komunikacija među nama je bila mnogo kvalitetnija. Koji je to moment kada odlučujete da počnete da se bavite odbojkom i da li je to samo zato što su i vaši preci bili u sportu? Pa ne. Mene je otac kao klinca sa 5 godina vodio u halu. Ja sam praktično svoje detinjstvo proveo u hali u Madisonu Zrenu, zavlačeći se između tribina, sprava, trčeći za loptama i šta ti ja znam. I u jednom trenutku polako otac me postepeno uvodio u odbojku da bi krenuo 79. da treniram na polju, na betonu, kažem uvek u platnenim patikama, startas, šorcu i majici na bretele. Nisam imao Nike patike, nisam imao vrhunsku opremu, nisam plaćao članarinu koja je danas ne samo uslov, nego i prestiž da bi uopšte participirali sportu. I ljudi koji su radili sa nama, radili su to zato što to vole i što im je to bila misija, a ne zbog izvora novca. Da. Postoji sigurno i određena crta i razlog igranja zato što je moj otac i moja dva strica su igrali. Otac je 13 godina igrao za seniorsku reprezentaciju, bio je kapiten. Jedan stric je bio juniorski reprezentativac. Tako da, da kažemo, postojala je tradicija u porodici Grbić. Nas četvoro braće, sva četvorica smo igrali. Pritom, treći boraze Dragan, koji je odrastao sa nama, je igrao i u Superligi, vrlo uspešno. Tako da kažemo, možemo reći da se, eto, odbojka u našoj porodici jako lepo kotira. Ali, bez obzira na to što se odbojka igrala, mi smo igrali i ostale sportove. I fudbal, i košarku, i rukomet, i tenis. Jednostavno, nije bilo zabrana. Pritom, ja sad tek na ovoj distanci shvatam tu multikulturalnost i koliko je u stvari ona važna kao preduslov da imate širu viziju i širi spektar, ne samo da se specijalizujete već od mlađeg uzrasta. Pre svega u domenu koordinacije i agilnosti, jer vam to pomaže strahovito da razvijate neke stvari koje u samo jednom sportu nemate. U jednom trenutku otac mi je rekao, kad sam bio prvi razred srednje škole, možeš da treniraš šta hoćeš, ali ćeš igrati odbojku. Što to ovako deluje imperativno, ali tako? Međutim, nije. On je jako dobro znao da proceni i da vidi na osnovu karaktera i na osnovu predispozicija ko je za koji sport.
I on je znao da ću ja igrati odbojku. I on je još u tom uzrastu već znao dokle ću ja da dosegnem, samo što sam ja to malo nadmašio. Pomenuli ste u jednom momentu da niste igrali u markiranoj odeći i obući za razliku od današnje dece. Da li mislite da je u današnje vreme zapravo trenirati nešto prestiž? Verovatno se pozivaš na tweet koji sam ostavio na vezano kao komentar za dresove. Ne pozivam se odmah da kažem, dresove, zato što ja nemam ni jednu društvenu mrežu, niti pratim društvene mreže. Dobro, jeste, tako je. Nismo igrali u markiranoj robi. Što ne znači da roba nije važna. Zato što obično govori o poštovanju, odnosno o celom imidžu onoga što je tim, apsolutno. Međutim, ako me pitate da li bi više voleo da ekipa izađe u dronjcima, a da se bore kao lavovi, ili da imaju firmiranu garderobu, a da vode računa da li će da stanu u blato ili ne, ja biram ovo prvo. Ne, pitam vas najviše da li mislite da je u današnje vreme baviti se sportom zapravo jako skupo? To sam rekao mnogo puta. I ponovit ću još jedan put. Bavljenje sportom danas mislim da je privilegija onih koji su bogati. Odnosno, onih koji su sve bacili na to da im deca uspeju. I probat ću to malo da objasnim. Ako vi imate, recimo, dvoje dece, i onda morate za dvoje dece da platite 80 ili 100 evra, to onda više nije članarina, to postaje investicija. Za budžet porodični koji je takav kakav jeste skroman, to postaje ozbiljen udarac. I naravno da vi očekujete da će taj neko kome vi plaćate vaše dete na najbolji mogući način da uči, da pripremi, da ono odskoči, jel tako, i da napravi određenu razliku. Međutim, to nije slučaj ovde. Zato što ti koji rade sa decom, njih interesuje samo članarina. Oni nabiju 50-oro do 80-oro dece u salu sa jednim trenerom i deca uče nakaradno. Ona su maksimalno razočarana nakon 3, 4, 5, 6 godina i više se nikada ne vrate na sport. To je fenomen kreiranja hejtera, odnosno ljudi koji ne žele više nikada se bave bilo kojim sportom. I to po teoriji sporta već počinje u 11. godini. Kada deca postaju svesna da su slabije u odnosu na drugi. E sad, mnogo manje štete radite na fizičkom nego na emotivnom, odnosno psihološkom planu. Jer to može da kreira ozbiljne traume. Meni je to posao, tako da znam o čemu pričam. I generalno, opet kažem, da se vratim na ono što je bilo vaše pitanje. Nekada je bila pozitivna selekcija. Oni koji su bili najtalentovaniji, najbolji, oni su išli najdalje, bili podržavani. Danas je negativna selekcija. Zato što postoji, što bi mi rekli u nauci, kriterijumska varijabla. Novac. I prema novcu se selektiraju deca. Oni roditelji koji imaju novca, njihova deca igraju. Oni roditelji koji nemaju novca, njihova deca sede na klupi ili ni ne dođu u situaciju da treniraju. E, to je današnji sport, nažalost. Takav nam je trend i ne možemo očekivati da ćemo u perspektivi moći da imamo ne znam ti ja kakve rezultate. Ja sam upisao gimnaziju Koča Kolaru u Zrenjaninu. Tamo sam bio 3 godine. Završio sam prve dve osnovne studije. Upisao sam smer biologije. Da se nisam bavio sportom, verovatno bi studirao ili medicinu ili veterinu, zato što su to dve stvari koje me jako interesuju. Zbog odbojke od bojkaške karijere, obzirom da sam u Zrenjaninu već došao u situaciju da bi stagnirao, moji roditelji su se odlučili da me puste da pređem u prvi pravi veliki profesionalni klub na ovim prostorima. To je bio odbojkaški klub Vojvodina. Gde sam u Novom Sadu upisao smer biologiju u Zmajovinoj gimnaziji, koja je tada slovila za najjaču školu u bivšoj Jugi. Gde sam u razredu imao još 35 fenomena, ne učenika, nego fenomena,
od kojih ja mislim da dok ja nisam završio fakultet 2014. bio sam jedini iz moje generacije koji nije završio bar fakultet. Zato što mislim da preko 27 ili 30 od njih su i doktoranti, odnosno završili doktorske studije. Znači, zaista neverovatno. Tako da sam praktično u Zmajovinoj gimnaziji završio srednju školu. Nakon toga sam prešao u Zagreb, gde je najbolje organizovan klub u Jugoslaviji bio, okupljao je sve mlade igrače. Odslužio sam prvo godinu dana vojske, onako što se nekad zvala vojska, je li tako? Imao sam 200 dana straže i 30 dana kursa. I nakon toga ostao u Zagrebu još godinu dana i igrao tamo. Da bi zbog svih dešavanja koja su bila u Jugoslaviji, zbog nemogućnosti povratka tamo, ostao u Novom Sadu, potpisao na ugovor sa Vojvodinom i upisao DIF. Ne da imam fakultet, nego fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, kako se danas zove. Ili kineziologija, kako ga zovu u regionu. Tamo sam dao tri ispita, dve desetke i devetke, Štreber najgori mogući. I onda sam zbog ponude koju sam dobio iz Italije otišao da razgovaram sa dekanom koji inače bio doktor odbojke, da vidim kakve mogućnosti postoje da završim vanredno fakultet obzirom da idem. On je rekao, ti moraš da budeš na najmanje na dve trećine predavanja ili idi igraj odbojku. Ja sam se zahvalio i to je recimo jedna od najvećih negativnosti u našem sistemu škole, što vrhunski sportisti ne mogu redovno da studiraju i da se bave vrhunskim sportom. To je u Americi recimo mnogo bolje rešeno, nažalost to kod nas nije slučaj. Ja sam morao svoje školovanje da završim tek nakon karijere. Ja sam nakon završetka igranja u reprezentaciji krenuo sa obnovom škole, gdje sam završio Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja u Beogradu 2014. godine. I iste godine na istom fakultetu upisao i doktorske studije. Rad koji je uslov da bi uopšte mogli da doktorirate je objavljen u internacionalnom časopisu sportske medicine. I praktično sada sam trenutno u izradi same disertacije, odnosno u roku od nekih 2, 3, 4, 5 meseci bi trebalo i da doktoriram. I, nažalost, budem jedini olimpijac sa, olimpijski pobednik sa doktoratom, pošto je pokojni doktor Pokrajac preminuo. Što mislim da je loše, zato što mislim da bi trebalo stimulisati naše vrhunske sportiste da idu na školu. Prvo, zbog svoje opšte kulture, i zbog svega onoga što treba i moraju da rade posle karijere. Jer u jednom trenutku se karijera završi i vi ste sa 32, 3, 4, 5, ajde kažemo, penzioner, ali po godinama ste daleko od penzije. Znači, praktično još toliko. Vi ste zapravo u najboljim godinama da naučite mlade generacije. Tako je. Znači, suštinski, ja sam prošao obuku Međunarodnog olimpijskog komiteta i imam sertifikat da obučavam, odnosno da edukujem sportiste da se bave post karijerom, odnosno da ih pripremam za karijeru posle karijere, posle sportske karijere. I to je jedan od ozbiljnih programa koji zaista može ozbiljno da promeni život mnogima. Jer sportisti najčešće ili se zabiju, drže kafiće, prave zgrade, ili im otmu lovu, kao što je u najvećem broju slučajeva slučaj, jel? Jer znaju da rade to što rade. Oni su bili selektirani samo za sport. Oni su navikli da funkcionišu u okviru jedne fenomenalne prizme koja je savršena, oni su zaštićeni, ne nailaze na ljude koji su prosečni ili ispod prosečni i koji žele da ih iskoriste trenutno. To ne postoji kao opcija uopšte. I oni pristupaju vrlo otvoreno. I zbog takvih situacija vrlo često ćete vidjeti i vrhunske sportiste koji rade kao konobari ili ne znam ti ja već kako, da bi uopšte preživjeli. Na trenutak bi se vratila na vojne dane koje ste pomenuli. Da li je istina da je vojska posebna stvar? I da su vojni dani zapravo posebni?
Apsolutno se slažem. Ja ću proći ovako vrlo kratko kroz svoj vojni rok. Imao sam trening tog 15. septembra 89. I nakon treninga me trener poveo do kasarne koja je bila u Velikoj Gorici, Aerodrom Pleso. Došao sam do kapije, pozdravili smo se, došao sam tamo, dobio sam svoj krevet, jel tako? Civilne stvari se pakuju, vraćaju se kući. Vi ujutro zadužujete vojnu opremu i ulazite u priču. Imate 3-6-4 do kraja. To je godina dana. Pa onda vojnici crtaju sami broj, pa šaraju, pa ovo, pa ono. Ulazite u jedan svet gde prvo nailazite na zid. Mislite da se nikad neće završiti, da vi to nećete pregurati. To je takav konglomerat ljudi sa svih mogućih strana. Razvodnici koji se svete vama zato što su maltretirali njih. Septembarci obično nalete na martovce, pošto je 6 meseci razlika, koji su uglavnom oni koji nisu završili škole ili su krenuli, da kažemo, odmah u vojsku. To je, da kažemo, kulturološki nešto su niži. Septembarci su uglavnom bili oni koji su ili završili fakultete ili su završili škole, šta ti ja znam. Uglavnom, postojala je uvek ta vrsta netrpeljivosti. Ja sam bio pešadija. Pešadija na aerodromu uglavnom radi obezbeđenje aerodroma, uglavnom. Obuka je trajala mjesec i 22 dana, brzano, znači skraćeno. Iako bi po pravilu službe trebalo trajati dosta duže. Ali nešto što je, ajde da kažemo, osnova. Maltretiranja koja smo prošli su nešto što je sastavni deo vojske. Nešto što vas očeliči. Nešto što vam pokaže ljudske limite. Ali ima jedna stvar vezana za vojsku koja je pre svega životna škola. Vojska vas nauči da je život nepravda. To je broj jedan. I da tu nepravdu prihvatite, da znate da za svaku izrečenu reč nosite veliku odgovornost, jer se te reči držite. Ta reč može ili da vas smesti u zatvor, ili da dobijete prijatelje ili neprijatelje dok ste tu. Kao što vidite, mnogo različito od današnjih socijalnih mreža, gde svako može da laprda kako hoće i šta hoće, a nikom ne. Zato ja kažem, mislim da bi jako bilo dobro da se ponovo otvori vojni rok, jedno 6 meseci da se ide, čisto da bi se muškarci malo iskalili, odnosno da bi malo stali na svoje, da shvate šta i kako i da svoju ratobornost malo kanališu. Vojska vam otprilike ovako, uzmete čašu, prebacite je tu, e sad je prebacio vam. Pa kaže, pa zašto smo je prebacivali? Ne pitaj, radi. I to je u vojsci tako. I to je okej. Naredbe se izvršavaju. Za ne ideš u zatvor, za ne mogu ideš u stacionar. Nema treće, ne postoji. Poseban deo je bila straža. To je jedini borbeni zadatak u miru. Mi smo bili na stražama koje su u ranije vreme bile mrtve straže, što bi značilo da se pucalo bez upozorenja. Tačno ide, stoji, pucaću i onda se puca. Postoje naravno odzivi lozinka. I po kojima, ukoliko se ne odgovori, daje se, ajde da kažemo, fakultativnost vojniku da otvori vatru. Ukoliko metak koji je ispalio ne pronađe cilj, ide u zatvor. Ukoliko pogodi, dobija nagradno. E sad, pitanje je šta? Bilo je slučajeva da je, recimo, na garnizonskoj strani Pleso, kerovođa dogovorio sa jednim iz sela da dovede ženku na parenje, a da nije o tome obavestio stražu. Pa je ovaj jedan vojnik rekao 52 puta, stoj, pucaću. Srećom, to se nije završilo pogubno. Tako da, opet kažem, sve zavisi kako i šta. Recimo, na tim nekim punktovima koji su vitalni, kad dođete prvo veče, sećam se svoje prve večeri na straži, probajte da odete u šumu noću.
kada šeta miš po lišću, mislite da je vepar. I onda možete da zamislite kako je to kada šeta jež ili divlji pas ili tako nešto. Useru se svi. Znači, to je tako. I nemoj da se lažemo, nema šanse da nije tako. Vremenom se vi naviknete. Ali bilo je situacija razno raznih. Nakon tih prvih 6 meseci kada su otišli stariji vojnici, nas nekolicinu su poslali na obuku za desetare u Bihać. To je vojni aerodrom Željava, gdje smo prošli izuzetno tešku obuku. Da kažem, neke čak i specifične stvari, trčanja i puzanja pod polomljenom maskom, odnosno zakrivljenom maskom, pa onda krene krv iz nosa i kapilara itd. itd. Ali sve u svemu, jedno veoma lepo i pozitivno iskustvo. Apsolutno ne kažem da je vojska bila negativna, čak šta više, vrlo često mi prođe kroz glavu, volio bi da odem u vojsku jedno mjesec dana. Samo opet da vidim te iste ljude i da provedem sa njima određeno vreme, jer je zaista onako bilo baš pozitivno. Nisam koristio redovno, tako da sam se skinuo 15 dana ranije. Ali onako, kažem, vojska mi je ostala baš pozitivna. Tad je vojska još uvijek bila vojska. Pritom ja sam bio u vojsci kada je Tuđman došao na vlast u Hrvatskoj. Što znači ukinut je dnevnik i uvedene su požarstva i dežurstva. Mnogo manje se odmaralo, mnogo više se čuvalo i pazilo. Da li mislite da su muškarci u današnje vreme, tako reći, nesposobni zato što ne idu u vojsku? To si ti rekla. Ne, ja sam rekla tako reći. I da li mislite? Sada vi kažete svoj odgovor. Vidiš šta ja mislim? Mislim da je faktor odgovornosti. Onaj koji je odlučujući. Ja uvijek polazim, nemojte pogrešno da me razumete, znam da će svako tumačiti ovo na svoj način, boli me uvijek, ja uvijek kažem ono što mislim. Danas imamo jednu interesantnu pojavu feminizma. Tako. U smislu prava i tako. Ja sam apsolutno za to da ne postoji razlika i da treba da radimo apsolutno sve svi na isto. Međutim, muškarci ne mogu da rađaju i ne mogu da rade neke stvari koje rade žene. Žena nosi kuću na leđima. E sad, ukoliko muškarac ne shvati svoju ulogu i svoju odgovornost, pre svega, šta on treba da radi, onda će žena početi da preuzima i njegovu ulogu. Ono se, nažalost, dešava danas. Tako da, kako da kažem, ja vidim, obzirom da radim na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja gore na Košutnjaku u Beogradu, i vidim momke i devojke koje mi dolaze. I onda primetite šta i kako. Poštujući njihovu ličnost, neke stvari polako stavljate na svoje mjesto. Ja sa njima imam fenomenalan odnos. Prvo, zato što mi jako veruju. Drugo, zato što ono što im dajem kroz primjere, shvate. I onda u stvari, recimo, prva godina koja je krenula, sada je četvrta, vrlo često i stanemo i pričamo i oni se sete onoga što smo pričali, jer ono što im dajemo nije samo odbojka. Prenosim im bar jednu životnu mudrost koja će im kasnije pomoći u životu da lakše mogu da se suprotstave, odnosno da se susretnu sa određenim problemima. Jer raditi sa decom nije posao, to je misija. Jer mi spremamo tu decu sutra da budu bolji nego što smo mi. A za to treba odgovornost. E upravo zbog toga, vraćam se, i treba da bude vojska, odnosno da se shvati koja je težina onoga što se radi i onoga što se priča. Da li mislite da ste sada u stvari na težem zadatku nego onda kada ste igrali sve one utakmice? Kada igrate, vi radite svoj posao. Zaokupite i to je sve super. Jel? Međutim, vi ste se u stvari spremali da pasiju iskustvo onih pre vas prenesete onima posle vas. Bez obzira koliko god da ste bili dobri, vas je neko inspirisao, vas je neko pripremao, vas je neko edukovao.
Vi ste postali to što jeste, ne samo zato što ste dobri, nego zato što ste imali ovdje jednu semantičku, pre svega, osnovu koja vam je pomogla da postignete sve to. Sad je vaš zadatak da to prenesete dalje. Po meni, mnogo je važnije kako ćete pripremiti one posle. To u stvari jeste vaša vrednost. Ne to samo kako ste igrali. To je okej. Okay. Ja sam osvojio, ja sam... A to je sve okej. Okay. Šta si ti posle? To je recimo ona razlika u kojoj ja uvek pričam vezano za vrhunske sportiste i prave šampione. Vrhunski sportista je vrhunski u onome što radi. U svom sportu. Veliki šampion je onaj koji to ne radi samo na terenu, nego i van njega. I onaj koji nastavi da to radi i posle karijere. To je esencijalna razlika između dvoje. Pazite, vrlo je slično. Kaže, ovo on je vrhunski sportista i on je vrhunski šampion. Velika razlika. Veliki šampioni uopšte ne moraju da budu vrhunski sportisti. To su pravi olimpijski šampioni. Oni koji svakoga dana daju svojih 101%. Da li je vaš otac bio vama uzor ili ko vam je bio uzor? I da li sada imate miljenika? Znam da ovo nećete odgovoriti, verovatno zbog svojih studenata, ali moram da vas pitam. Miljenika, ne morate reći u kom smislu? Pa miljenika u smislu da znate da će on uspeti, da vam je posebno drag ili da vas u nekom momentu čak i podseće na vas. Pa znate šta, jeste mi otac bio uzor. Ja sam imao sreću da imam svog super heroja kao idola, da ga imam u kući. Jer moj otac je bio najgori po sebe. On se držao bolesno principa koje je zacrtao i kojih se on uverio. Ali znate kako, ja sam pratio i druge vrhunske sportove i druge vrhunske sportiste u njima. I Kiću, i Praju, i Veselina Vujovića, i celu njegovu generaciju, rukometašice, fudbalere, vaterpoliste, zato što sport kao sport, inspiracija kao inspiracija, je pasija. To je ono što je suština. Kako je neko spreman da se bori za svoj tim, za svoj narod. To je poenta. Način na koji mi to radimo, koji je sport, je ono što je nama približnije. Ali pristup, odnosno način na koji se borimo za, to je u stvari ono što rešava celu priču. To je ono što motiviše. Pitate me ko? Ja recimo vrlo često vidim Novaka Đokovića sa onom njegovom kurčevitošću, kada ceo stadion je protiv njega, volio bi da ga ubije, a on to odradi tako, samouvereno, da im zatvori usta svima. Vrlo često ga novinari ovde provlače, te ne znam jede ovo, jede ono, te ne znam ovaj, onaj. Ajde kad neko bude 1% Novaka Đokovića, da sebi dopusti da ga prokomentariše na bilo koji način. Mi nismo ni svesni šta čovjek radi za Srbiju i koliko je veliki u stvari. To je najveći sportista koji se pojavio na ovim prostorima, jedan od najvećih u istoriji svjetskog sporta. Da li mislite da lične i emocionalne osobine zapravo određuju sportistu? Pazite, to je jedna uzročno-posledična veza. Ako vam kažem da sport vrlo često edukuje vaše emocije i vrlo često vas opredeljuje, da li ćete mi verovati? Vi jako često možete da prepoznate ko je igrao koji sport. Upravo na osnovu njihovog karaktera, ponašanja i svega ostalog. Recimo, vidjet ćete kako neko hoda, njihova motorika je upravo na osnovu sporta kojim se bavio, vidjet ćete kako su nakon karijere, koji je način komunikacije itd. Ako su odbojkaši, vidjet ćete da niko ni sa kim ne razgovara, ne priča itd. Zato što smo previše zavisili jedan od drugog na samom terenu. Jako retko odbojkaši komuniciraju između sebe, ostaju u odnosima itd. Na primjer. To je tako. Neki prijatelji, recimo uzmite Borga i McEnroe. Bili su ljuti rivali na terenu. Kumovi, najbliži prijatelji. Znači, kažem, postoji razlika između individualnih kolektivnih sportova, velika. To je prvo determinacija na osnovu karaktera. I vi suštinski, ortopedski i motorički, dete kao dete, možete da ispratite, da vidite gde je, šta je, kako, da vidite neku predispoziciju kao onome što može da bude. Ja to mogu da vidim već u 11. godini.
Međutim, razliku pravi psihologija. Razliku pravi psihologija. Psihološki profil deteta jeste upravo onaj koji može da vam pomogne da vidite da li će uspeti ili neće. Odnosno, do kog nivoa može da uspe ili ne. Da se vratimo na trenutak na vaš život. Koji je to moment kada ste se zaljubili u svoju suprugu? December 25. 2000. godine, proglašenje sportiste godine, hotel Intercontinental. I gde je ona bila u stvari? Ona je bila tu. Ispred vas? Nije bila ispred mene, ona je bila u izboru mlađeg sportiste godine, a ja sam bio u izboru starijeg sportiste godine. Dobro, i kako to izgledalo? Pa nije ništa posebno da kažemo spektakularno sad. Vrlo kako jednostavno. Nije za vas ako ste već 20 godina pa, zajedno? kažem u smislu samog upoznavanja, jel? Pitali su me da se slikamo, ja sam ostao kod njih za stolom, ja sam nakon 2 minuta razgovora znao da ću nju doženiti. Dobro, znači vi ste to iskoristili za prvo slikanje? Ne. Pa može da se kaže da sam u neku ruku iskoristio, ali recimo da mene je iskrenost, jednostavnost i otvorenost uvek najviše privlačilo. A moja supruga upravo tako. Iskrena, vrlo otvorena i vrlo poštena osoba. I naš odnos, evo koliko godina smo zajedno, ove godine će biti punih 18 godina da smo zajedno, odnosno da sam joj ženio, 25. avgusta, nije se promenio ni za jednu jotu. Apsolutno. Ja kažem, ja bih želeo svima da imaju takav odnos sa svojim partnerima. Jer rasli smo zajedno, sarađivali smo zajedno, prolazili smo i kroz teške periode i kroz dobre periode zajedno, ali mi smo ostali uvek isti, zato što jedno drugome značimo jako puno. Kako je izgledala nekada vaša porodica, vaši roditelji, vi i vaša braća, i kako izgleda danas vaša porodica sa vašom suprugom i vašom decom? Pa pazite, znate kako je to izgleda u porodici Hercegovaca? Otac je na pedijestalu, i on je veličina koja se nikada ne dovodi u pitanje. Majka je ta koja radi kompletno ceo posao. Otac je bio buldožer koji je raskrčivao put, a majka je bila ona koja je to stavljala sve na svoje mesto, objašnjavala pa zašto, pa kako, pa ovo, pa ono. Preko maminih leđa je prešlo najviše sve. I ona vrlo često kaže, eto, ja sam tu bila samo inkubator, mene niko ništa ne pominje i tako dalje i tako dalje. A u suštini ona je bila glavni šraf. Naša porodica je upravo bila na bazi dobrog lošeg policajca. Otac je jedanput govorio, nema šanse da bude 2 puta, bio izuzetno strog, ali pravičan. To ono što je veoma važno se kaže, pravičan. Majka je bila ta koja je vrlo često morala da nam objasni i rastumači ono što je i kako je. Da bude tu ta podrška, nemojte sad voditi računa, slušajte oca i tako dalje i tako dalje. I mi smo odrasli u jednom vrlo precizno definisanom sistemu. Gde nismo imali mogućnosti da izađemo iz kanala. Sad zamislite mene koji sam bio hiperaktivno dete, da sam imao današnje permisivno vaspitanje. Znači, bolje da vam ne kažem gde bi završio. Ja ne znam gde bi završio, ali znam da me nije drao i da me nije stavljao na mesto, ne bi uspeo da budem to što jesam. Tačnije, svu tu moju energiju i sve to što sam imao, on je uspeo da kanališe i da usmeri u jednu tačku. Razlika između nekad i sad upravo jeste u tome kako se postiže vrhunski rezultat, ne površnošću. Današnja deca igraju jednu igricu pa nakon 2 minuta im dosadi pa daju uzmem drugu. Danas živimo u svetu zavodljivih površnosti i ne zadržite se na jednome, to jeste problem. Da bi zaista uspeli u nečemu, potrebna je posvećenost. Da bi uspeli u nečemu, potrebna je konsistentnost.
Bez te dve komponente uspeh je nemoguć. A ukoliko skačemo sa jednog na drugo, ako nam se sad ovo svidi pa ovo drugo ne svidi, to nije to. Mi životarimo danas do sutra i nema tu nekog ozbiljnog rezultata. Moja porodica, ja sam odrastao u takvim odnosima i rezultat je 2-2. Burazer i ja, koji smo karakteri potpuno drugačiji, smo apsolutno dva čovjeka koja su uspela u svemu. Moja porodica danas, naravno da je drugačija, drugačije je vreme. Ja imam tri ćerke i sina. Pa i to drugačije. Ja se trudim da budem pravičan, da izađem u susret, da razgovaram sa njima. Nekad se postavim oštrije, naročito sa Lazarom, jer dečaci, grbići moraju tako. Jednostavno je, ja u njemu vidim sebe. I s jedne strane tome plaši, a s druge strane mi je drago. Prvo, moja supruga obožava Lazara, obožava svu decu, ali to je mamin princ, naravno. I onda ne smem da pustim da se previše opusti. Jer je mali vrlo bezobrazan, zna to jako dobro da koristi. Da li vi mislite da ste strogi kao vaš otac ili da ste mnogo blaži? Mm. Ne, ja samo mislim da sam pravičan. Moj otac je prvo bio takav prema sebi, a onda prema drugima. Ne samo prema deci, nego i prema odraslima. Anegdota. Ulazi u školu. Kada ulazi u školu, imate veliki hol i onda imate dva hodnika velika gde su učionice, hodnici na G. Onog sekunda kada on uđe unutra, obično su deca na hodniku. Tog trenutka ulaze sva deca u školi, u učionice, sedaju i ne čuje se muva. On se nije drao ili iživljavao, on je bio pedagog. I način na koji je radio davao rezultate, da bi vam objasnio. U školi dobijena je sala 1991. godine. Okej. Sad zamislite, od tada radila su tri trenera sa tri različita uzrasta. Treći i četvrti razred, peti i šesti i sedmi i osmi. Već su se specijalizovali bili u tom uzrastu. Ta škola koja je imala 2.500 stanovnika selo, a škola đaka koliko je imala, danas katastrofa, je bila prvak Jugoslavije, pioniri, kadeti, juniori, pionirke, kadetkinje, juniorke. Znači, mora da postoji sistem. Mora da se zna red. Permisivnost u vaspitanju je fenomenalan, zlatom popločan put ka paklu, a ne ka uspjehu. I da li će vaš sin biti odbojkaš? Pa znate šta, recimo, ni Sara ni ja nismo terali našu decu ni na karate, ni na odbojku. Oni su to hteli. Oni su išli na ritmičku gimnastiku, probale su. Jednostavno, zbog njihovog zdravlja, veoma je važno da su fizički aktivni. Danas 96% dece ima krivu kičmu, ravna stopala, a dijabetes kod dece osnovnoškolskog uzrasta je porastao za 1500%. Sa trendom da ide još gore. Ne postoji sistemsko rešenje, već će samo biti deratizacija aktualnog stanja. Ja se trenutno bavim upravo rešavanjem toga na više nivoa i ono što i do čega sam došao jeste da je zaista situacija katastrofalna. Nama je opredeljenje pre svega da deca budu u sportu sa ljudima kojima mi verujemo da bi bili zdravi i fizički aktivni. Ako se oni odluče posle da budu odbojkaši, karatisti, rukometaši, košarkaši, nebitno, sa srećom. Ali ću im reći šta profesionalni sport nosi. To je jedno ozbiljno odricanje, to je jedna ozbiljna posvećenost i to je danas na način na koji se radi sa bazom koja jeste, manje zdravo, rekao bih, nego neka druga. Mnogo manje zdravo nego neka druga aktivnost. Da niste sportista, bili biste doktor? Pa ne znam.
Znate kako, jedan sportista uvek sportista, jeste. Jeste, mene i kroz karijeru interesovalo šta, kako, na koji način, zbog čega i tako dalje i tako dalje. I u razgovoru sa jednim neurologom, kada smo išli na neke konsultacije u Bolonju kod doktora Borjanija vezano za neki tumor na sakralnom pršljenu, nešto smo ovako u komunikaciji, kaže on meni, ti imaš znanje doktora opšte prakse. Kažem, nemam ja znanje doktora opšte prakse. Mene jednostavno to interesovalo. Kako, zbog čega, na koji način. Jer mislim da je prevencija suštinski mnogo bolja nego lečenje. I ja i u radu sa svojom decom, ovo je treća godina da ćemo imati kamp, prešli smo sa Zlatibora u Sokobanju, mi sa decom radimo upravo pre svega na prevenciji, da im objasnimo i da ih naučimo kako da rade, šta da vežbaju, da bi pre svega bili zdravi. Jer recimo u timu imamo ortopeda koji je vrhunski, dr. Dula Spasovski sa banjičke ortopedije, imamo ekipu sa mog fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja sa profesorom Milivojem Dopsajem, sa analitike i dijagnostike, profesor Nešić koji je pisao program CEO za odbojku i naravno dr. Ana Pešikan, razvojni psiholog koja nam pomože u psihološkim testovima. Uspemo u potpunosti da shvatimo ko su deca, šta, kako, na koji način i da im damo trend šta treba da rade sljedećih godinu dana. Jer nije samo uzmi loptu i udri. Ukoliko dete dođe kod mene ili kod bilo koga komu napravi tako nešto, to je mlado drvo koje, ako je iskrivljeno, možete da ga vratite. Pomognete mu da shvati na čemu treba da radi, pre svega da bi kvalitet njegovog života bio okej. Sport je nešto što se uči godinama. Ali ukoliko preskočite senzitivne faze za razvoj motoričkih sposobnosti, ukoliko preskočite koordinaciju koja je do 12. godine, a to kladim se da jako mali broj trenera zna, jer do 6. godine neuralni sistem sazreva 60%. Do 12. 90%, ostalih 10% se razvija na osnovu genetike, uslova itd. itd. Koliko sa decom, koliko ste puta čuli jao, nema koordinaciju, nije agila, nije ovo, nije ono. To se radi dok su klinci još mali, a nama je generalno fizičko vaspitanje katastrofa. Mene su prozivali zbog udžbenika za fizičko vaspitanje koji je odobren od strane ministarstva prosvete, koji je moja ideja sa mojim prijateljem, domaćim izdavačem, bombardovani smo zato što ljudi ne žele da rade. Evo, neka mi se javi kogod hoće, ja ću da poklonim sve udžbenike samo da se radi sa decom onako kako treba. Jer ako se ne radi sa decom kako treba, kasnije, kada bude najslađe, deca neće moći da odrade ono što se od njih očekuje. Ne možete da pišete ako su vam leđa ovako, a ne postoji. Ne možete da radite matematiku koliko su vam krije, jer će vas boleti leđa. Šta smatrate svojim najvećim uspehom, a šta svojim najvećim neuspehom? Svojim najvećim uspehom? Zdrava porodica. I to bez razmišljanja. Svojim najvećim neuspehom? Pa znate šta? Ne znam. Ne znam, ja sam iz poraza učio. Tako da, uvek su mi bili jedna negativna karika u lancu na putu ka savršenstvu. I uvek sam uspevao nekako da ih okrenem u cilju one pozitive i koristi koja je suštinski trebalo da bude. Ne znam šta bih rekao vezano konkretno za najveći poraz. I taj jedan koji me najviše boleo u toku karijere nije bio regularan poraz. Pričam o svetskom prvenstvu i finalu svetskog prvenstva 98. godine protiv Italijana. Kada se zbog političke situacije i zbog političke umešanosti situacija u kojoj se nalazili Italijani zanemarila, zato što nije bilo u cilju da se tadašnja Jugoslavija nađe na čelu sveta. Bez obzira što smo mi tada u tom trenutku bili i igrali najbolju odbojku na svetu i što je meni tada uskraćeno da budem MVP apsolutno zasluženo. Opet zato što sam ja taj koji je trčao sa zastavom svoje zemlje.
i to nije bila dobra slika za reputaciju odbojke u svetu. Ali opet, znate kako, sve što vam se desi u životu, sve ima svoje. Ali da li ste to uspeli da prebolite? Pa znate šta, sve u životu što vam se desi, vreme je najbolji lek. I uvek saznate kasnije zašto su vam se određene stvari desile. Zašto su određeni ljudi odreagovali na određeni način, zato što im je to bilo u interesu. I to je njihovo pravo. I to je okej. Okay. To nije sporno. Isto tako ja zadržavam svoje pravo da kažem jebite se. I to je isto apsolutno okej. Okay. Vi živite svoj život, ja živim svoj život, ja nemam problem. Ja sam siguran sada da svi izbori koje sam napravio, sve ono što sam uradio da sada u životu, to sam bio 100% ja. Ja ne potpadam pod dogovore, diplomatiju, izlaske u susret i tako dalje i tako dalje. Taj koji je probao da se kurva na kraju završi onako kako završi. I da li ste srećni? Veoma. Mogu vam reći, znači, ne da sam srećan, nego da sam presrećan. Imao sam uvek svoju porodicu uz i porodica mi je uvek bila najveća podrška. I s te strane ne mogu biti srećni upravo zbog toga. Danas predajem na fakultetu, asistent sam na katedri odbojke, na loptaškim sportovima, na katedri loptaških sportova, predmet odbojka. Treba da doktoriram. Radim sa decom. U ovom trenutku imam 800 dece iz 35 zemalja na kampu u Soko Banji, koji će biti od 23. juna do 28. jula. Radim tehnologijom koju nema niko na svetu, koja je priznata i od strane Svetske odbojkaške federacije. Sa vrhunskim ljudima, sa svojim prijateljima, radim potpuno otvoreno, sve socijalne mreže su mi apsolutno uključene, svako može da vidi šta hoće, kako hoće, pokušavaju da ukradu, ali ne znaju da implementiraju. Nikome ne moram da vraćam ništa, ne moram da izlazim na kompromise, a to se zove sloboda. Taj koji je slobodan, to je najskuplji. A ja nemam problem sa bilo kim za bilo šta. Mogu da odem gde god hoću, mogu da radim šta hoću i to je okej. Okay. Imam ponudi Svetske odbojkaške federacije, sa njima sarađujem usko, vezano za, pošto sam član jedne komisije, odnosno generalni sekretar sportske komisije, i radimo nešto što bi trebalo da bude istorijski revolucionarno sada u ovom trenutku, ali bih se zadržao na tome, ne bih išao da širim dalje. I ovako imam previše obaveza, pošto ono što je meni najdraže jeste u stvari moja participacija u specijalnoj olimpijadi. Ja sam globalni ambasador specijalne olimpijade za decu sa intelektualnom ometenošću. Uz Nadiju Komaneči, Michaela Phelpsa, Barta Konera, Dikembe Mutombe, Didier Drogba, Cafua i tako dalje i tako dalje. Jedan ozbiljan pool ambasadora, 10 miliona ljudi, 200 zemalja, gde su me u stvari 2011. godine deca sa intelektualnom ometenošću vratila pre svega, znaš, ono kad uzmeš pa obrišeš nešto što si radio i vrate te na fabrička podešavanja. Kaže, zašto sam ja ovde? Šta ja u stvari radim? Da mi pomognu da gledam ponovo sport koji se igra iz čiste pasije. Jer su to deca koja vrlo često su zatvorena u svojim kućama, nemaju dokumenta, ne idu kod doktora, roditelji ih se sramote. I onda nekoliko njih koji imaju sreću, pre svega sreću, da postoje ludaci koji rade pre svega volonterski, da ih nauče da igraju neki sport, da postoje deca partneri koja se igraju sa njima, da naprave unified sport i da odu da predstavljaju svoju zemlju i da dođu u priliku da osvoji medalju. I možete zamisliti da svako dete atleta koje izađe na teren
drhti kao da je poslednji poen na olimpijskim igrama. E, oni tako igraju svaki poen. Jednostavno su me kupili time. Ja sam im rekao ovako, nismo mi ti od kojih vi treba da učite. Vi ste ti od kojih svi mi treba da učimo kako se živi i kako se bori za ono što se voli. Vrlo jednostavno. I od trenutka 2011. godine mogu da kažem da su mi pomogli da shvatim u kom smeru treba idem. I u tom smeru idem. Šta je ono što biste uradili, a niste do sad? Šta bih uradio? Pa trenutno radim na tome. To su stvari suštinski dve stvari, kao što sam rekao, da doktoriram, da završim ono što sam započeo, to je jedno. I drugo, radim na jednom jako velikom projektu, koji je u stvari mali projekat, 10 zemalja, 11 projekata, koji su uglavnom vezani za zemlje regiona. Radi se o procesu pomirenja kroz sport, gde će 67 gradova i 8040 dece i 536 trenera biti pod mojom šapom, od kojih su naravno 1340 dece sa intelektualnom ometenošću. Raditi aktivnosti, odnosno baviti se aktivnostima po mom programu. To će sve biti uvezano, deca i treneri neće apsolutno morati da vode računa ni o opremi, ni o uslovima, bilo čemu. O tome svemu će voditi računa moja fundacija. I to je nešto što sam rešen da realizujem, nešto što je na putu i to ćemo realizati vrlo brzo. Ja sam već 4 godine na tom putu, patentirao sam, odnosno zaštitio sam u Zavodu za intelektualnu svojinu sve programe, odnosno sve ono što treba da zaštitim, obzirom da mi kradu sve što krenem. Tako da, kad realizujem to, to je to. Onda mogu da idem na pecanje konačno. Znate šta, vreme može da se promeni. Danas imate ovo. Danas je brz uspeh preko noći nešto što je wow. Danas je dobro izgledam, idem u teretanu, dobro se oblačim. Trendovi, farma, ovo, ono, trte, mrte, sve je to trend. Međutim, da bi se postigli pravi rezultati, principi se nikada neće promeniti. To nije zastarelo. To je proveren recept. Ako zaista želite prvo da spoznate ko ste, onda morate sebe da gurnete preko linije, ako treba i da se povredite, da saznate šta je vaših 100%. Znate šta je bolno? Ne put do 100%, nego razočarenje kad shvatite šta je vaših 100%. I to morate da prihvatite. Najveći broj ljudi ne želi da se otisne jer se boji šta će naći. Koliko će biti tih 100% jer se plaše da neće moći da prihvate tih svojih 100%. Tek kada prihvatite svojih 100%, tek onda zaista možete istinski biti srećni. Jer ako živite na nekom pedijestalu koji je, ja mislim da sam ja jedno 150 ili 200% bolji od onoga što suštinski jesam, bez obzira kakav god rezultat da postignete, nećete biti zadovoljni. E tako se stvaraju hejteri. Znači, onog trenutka kada shvatite ko ste i da se svakoga dana borite za 101% svojih mogućnosti, to je put ka istinskoj sreći. To je broj jedan. Jer ja sam se nagledao, verujte mi, svega i svačega. Uzmite, na primjer, jednu ekipu. Da li mislite da su svi olimpijski šampioni 10 od 10? Pa nisu. Imate i onih koji su 2 od 2. Ali on treba, kada dođe trenutak, da da svojih 2, jer ekipi treba tih 2. E, u tome je point. A to možete jedino ukoliko shvatite koliko možete. Sve drugo je šarena laža. Znači, nije sramota, to je moj savjet, nije sramota moći 1 od 10, ili 2 od 10, ili 3 od 10. Sramota je ne probati saznati ko si, jer možda imaš neki talent za koji ne znaš. A zato što te bio strah, nećeš nikad ni saznati. To si ti i to je okej.
to prihvatiš i za to se boriš svakog dana. Radiš na tome da uspeš. Ljudi moji, pa nisam ja postao taj koji jesam preko noći. To ne može. Ja sam ustao od 20 do 5, išao trenirao od 6 sati ujutro. Tamo gde su drugi stajali, ja sam išao dalje. Ja se dokazivao samom sebi i svima oko sebe. A ne može drugačije. Sve što je drugačije, preko noći, to nestane preko noći. I to je tako. To nije pravo. A znate ko je najgori sudija nama? Pa mi sami sebi. Ne treba nam drugi. Šta će neko da misli kako? Boli me uvo. Meni je bitno šta ja znam i kako ja procenjam sebe. Vrlo jednostavno.